Kao što verovatno već znate, mi smo se oglasili saopštenjem, ali ovo je zvanična konferencija za štampu štaba za vanredne situacije. Mi smo sazvali štab za vanredne situacije odmah čim smo saznali za nemili događaj, a znamo da sledeće informacije. Najpre da kažem da smo proglasili vanrednu situaciju na delu teritorije grada Pirota zbog akcidenta koji se dogodio. Voz koji je prevozio 21 cisternu, od kojih je jedna bila prazna, a 20 su bile pune sa amonijakom, je delimično iskliznuo iz šina. Mi za sad znamo da su jedna ili dve cisterne verovatno iskliznule iz šina i da verovatno iz tih jedna ili dve curi amonijak, i to je bio razlog što smo proglasili vanrednu situaciju. Ono što je takođe veoma važno, da je ekipa koja može da sanira curenje amonijaka iz cisterne iz Niša stigla na licu mesta i od njih očekujemo dalje informacije o toj vrsti događaja. Prve preporuke građanima smo objavili preko vaših sredstva informisanja, objavljivaćemo i nadalje. Za sad je znači glavna preporuka da ljudi ne izlaze iz svojih domova, da ne uključuju klima uređaje, odnosno da spoljni vazduh ne unose u kuću i da ne otvaraju naravno prozore, da čekamo jednostavno da vremenske prilike učine svoje i da taj oblak amonijaka prođe iznad Pirota. Mala nepovoljnost je što je verovatno cisterna skliznula u reku Nišavu, pa ćemo verovatno imati posledice i po biljni životinski svet u samoj reci nizvodno, ali ta reakcija amonijaka i vode stvara gust dim, pa je teško prići i na samu lokaciju. Prema informacija koje imamo iz Doma zdravlja i bolnice, a naravno apelujemo ljudima da ako osjećaju neke otežane simptome da se jave lekarima, ima negde oko 50, tačno je 51 slučaja sa simptomima trovanja. Od toga je 7 prebačeno u Niš, verovatno će dvoje biti pušteni uskoro na kućno lečenje, za ove druge nemamo informacije, nadamo se da su lakše, u lakšem stanju. Takođe, važno je da kažemo da je saobraćaj prekinut na relaciji između Pirota i Bele Palanke, i to i autoput i alternativni delovi. Preusmeren je na put preko Ponora, to je taj regionalni put Bela Palanka-Ponor. Ono što je takođe veoma važno je da je taj deo puta očišćen od automobila, dakle nema nikakvih automobila. Ja ovom prilikom pohvaljujem i policiju i njihove pripadnike MUP-a i vatrogasce, jer su brzo reagovali, stigli na lice mesta, imamo sve relevantne informacije i nadam se da neće biti većih problema. Ono što je takođe učinjeno za ova 2,5-3 sata je da smo u kontaktu sa većim firmama u Pirotu. Tigar Tires i Tigar AD je na našu preporuku obustavio rad u trećoj smeni i naložili su obustavu rada u prvoj smeni, a mi smo pripremili naredbu i evo sad je usmeno kažem pred vama da obustavimo rad škola i svih institucija, znači osnovnih, srednjih škola, vrtića i institucija kulture, sledećeg dana, dakle sutra u ponedeljak, u prvoj smeni, mada ćemo za škole verovatno da preporučimo obustavu rada za ceo dan. I to su otprilike sve informacije koje vas molim da prenesete građanima, i građani slobodno mogu da dele ovo na društvenim mrežama. Cilj nam je da što više ljudi za što kraće vreme saznaju sve ove informacije, i ponavljam, pratite ono što dajemo kao informacije i uputstva građanima, pre svega neka pogledaju šta smo rekli iz domena ponašanja što se tiče zdravstva i bezbednosti. Amonijak u ovakvim situacijama može da utiče na vodu. Imate li informacije o tom? Nemamo za sad ništa više informacija od ovoga što sam rekao. Znate da je Pirot uzvodno od incidenta i nema nikakvih problema sa vodosnabdevanjem. Nadam se da i Niš nema problema sa vodosnabdevanjem, ali očekujem informacije. Niš se snabdeva vodom iz vodoizvorišta Krupac iz Bele Palanke i Ljubirađa iz Babušnice. Nadam se da neće biti problema, očekujemo informacije. Tokom vožnje, s obzirom na dim, na slabu vidljivost, dosta automobila je sletilo s puta. Imali informacije o tome da su neki ljudi povređeni? Ja sam pitao prijemno, nisu mogli da mi kažu. Ovo sam ja dobio sa prijemnog, imamo izveštaj od saobraćajne policije,
To je to što sam vam rekao, dakle ima nekih nezgoda i saobraćaja, pitanje je da li je i koliko su na toj deonici i zbog tih uslova ili sa drugih deonica. Ovo su informacije sve što za sada imamo i naravno dobijamo informacije iz minuta u minut, što se kaže. S obzirom da stanujem blizu Tigra, tamo je vazduh mnogo lošiji nego ovde u centru grada. Pa to je subjektivni osjećaj. Mi, nažalost... Ne, ovako, samo da kažem. Da, nažalost, nemamo, i pitali smo i Niš i Pirot, nemamo instrument za merenje koncentracije amonijaka u vazduhu, ali po savetima lekara najbezbednostniji savjet je da ostanemo kod kuće i da se ne izlažemo u disanju vazduha, da bi to trebalo do jutra da prođe po, za sada, nezvaničnim informacijama. Hoće li gradska uprava da radi nesmetano sutra? Vidjet ćemo za gradsku upravu, rekao sam za škole i vrtiće.